je prošlo meni uvek predugih 7 dana i srećna sam što je najzad došlo vreme za naše druženje. Moram da vas obradujem da su se od prošle nedelje našoj priči o zdravlju pridružili gledaoci iz Bosne i Hercegovine i Crne Gore i ovom prilikom im šaljemo jedan veliki zdravi pozdrav. I sada kada smo svi zajedno, počinjemo odmah sa novostima u svetu medicine. Šećer u našem organizmu, odnosno u krvi, se ponaša kao oštar nož. Tačno, u avgustu smo slavili 30 godina života s dijabetesom. Veliki broj pacijenata s tipom 2 dijabetesa sazna da ima dijabetes tek kad je dobio infarkt. Neki ljudi, recimo, kažu ne mogu da se odreknem belog vrućeg hleba, pa ja volim da namažem puter i džem. U šta sve ja volim? Onda sam ja odlučio da idem redovno na terapije i da nastavim da živim. Promena načina života koja se odnosi na način ishrane, a još više na fizičku intenzitet fizičke aktivnosti. Deci, mladima, da nekako pomognemo iz naših nekih iskustava da ne moraju da prođu kao mi. Ja nisam htela da prihvatim insulin. Ma nema ti, to se ne pitaš, bre. Ko što sad, da bi živao, potrebno mi je određena svaki dan količina insulina, ali meni lično je i da bi živao potrebna i određena količina košarke. Šta mislite, da li hrana bogata vlaknima ili jogurt imaju neke veze sa zdravljem naših pluća? Ovako, na prvi pogled, većina bi rekla da nema. Ali morat ću da vas razuverim. Najnovija studija sa oko 1,5 miliona učesnika završena je nakon skoro 9 godina i upravo pokazala vezu između ove tri stvari. Naime, utvrđeno je da unos namirnica bogatih vlaknima smanjuje rizik od nastanka karcinoma pluća za 17%, a ishrana bogata jogurtom za 19%. Tu je interesantan podatak da čak i male količine jogurta smanjuju rizik od karcinoma pluća za 15% u poređenju sa onima koji ga ne unose uopšte. I to nije sve. U grupi onih koji unose i jogurt i hranu bogatu vlaknima, mogućnost nastanka karcinoma pluća smanjila se za čak 33%. Pitate se kako je ovo moguće. Objasniću vam. Reč je o prebioticima i probioticima i njihovom pozitivnom uticaju na naše zdravlje. Prebiotici su upravo hrana bogata vlaknima. Voće, povrće, žitarice, orašasti plodovi. Nju naš organizam ne vari, ali ona služi kao hrana probioticima. A šta su probiotici? Pa to su upravo mikroorganizmi i bakterije koji se nalaze u jogurtu, kefiru i drugim fermentisanim napicima i oni održavaju zdravlje naše crevne flore. I tako smo ponovo stigli do našeg mikrobioma. Ja vas iz emisije u emisiju uveravam koliko je on važan. Tu sve počinje. I zato uvek i ponavljam da su upravo uravnotežena ishrana i adekvatna suplementacija ključ zdravlja. Ne samo našeg digestivnog sistema, već i zdravlja naših pluća, srca, mozga i celokupnog organizma. A sada moram da vas pitam nešto potpuno drugačije. Kako pamtite? I da li znate da način na koji učimo i pamtimo nove stvari u stvari oblikuje našu memoriju? Postoje različiti mehanizmi učenja, ali se izdvajaju dva glavna. Prvi je učenje kroz asocijacije, odnosno na osnovu slučajnog iskustva. To je, na primjer, učenje kroz nagradu i kaznu. Novu informaciju vežemo za dobijanje nagrade i kao takvu se trudimo da je upamtimo. Drugi tip učenja jeste učenje sa ciljem. Recimo, želimo da naučimo nov strani jezik, ciljano odlazimo na kurs da bi to uradili. Naučnici sa Oxford univerziteta su utvrdili da se u zavisnosti od toga o kom tipu učenja se radi, razlikuje i deo mozga u kom će se te informacije sačuvati, ali i ono važnije, koliko dugo će biti upamćene. Naime, ukoliko ciljano učite, takve informacije ostaju trajno upamćene. Čak i kad ih ne upotrebljavamo tako često, mi ih ne zaboravljamo. Za razliku od učenja na osnovu iskustva, gde se informacije veoma brzo zaboravljaju i češće treba da se obnavljaju. I upravo zato
ciljano usvajanje potpuno novih veština jeste prava zaštita od demencije. Mnogo više nego pasivne aktivnosti poput rešavanja ukrštene reči. Uvek častite sebe nekom novom veštinom koju želite da naučite. 14. novembar je Svetski dan dijabetesa. Prema podacima Svetske zdravstvene organizacije, svaka 11. osoba u svetu boluje od šećerne bolesti. On je 7. vodeći uzrok smrti i jedan od glavnih razloga nastanka slepila, bubrežne insuficijencije, ali i srčanog i moždanog udara. Upravo zbog toga važno je da svako povećanje nivoa šećera u krvi ozbiljno shvatimo i da reagujemo na vreme. I zato mi danas pričamo o tome. Da bi dijabetes bio jasniji, ja sam vam pripremila jednu animaciju. Zavirit ćemo u naše telo da vidimo šta se dešava od trenutka kada unesemo hranu. U toku varenja sva hrana se razlaže na prostije sastojke, pa se tako ugljeni hidrati razlažu na glukozu. Naš pankreas luči insulin koji zajedno sa glukozom putuje krvlju do naših organa. I tu se glukoza koristi kao energija. Najvažniji događaj jeste da se glukoza iz krvi eliminiše i da uđe u ćelije. Kako glukoza ulazi u ćeliju? Pa upravo zahvaljujući insulinu. Insulin je taj koji reguliše nivo šećera u krvi. Na koji način? Tako što se na površini ćelije se insulin vezuje za određeni receptor i glukoza na taj način, evo nam ga molekul glukoze, prolazi i ulazi u ćeliju tek kada se insulin vezao za receptor. I to je ključno. Postoje dva tipa šećerne bolesti i to često stvara zabunu kod pacijenata, jer između njih postoje sličnosti, ali postoje i bitne razlike. Ono što je zajedničko za oba tipa jeste da je nivo glukoze u krvi povišen, ali da vidimo po čemu se sve oni razlikuju. Tip 1 šećerne bolesti nastaje kada nema insulina. Pankreas iz nekog razloga ne proizvodi insulin. I tada glukoza ne može da uđe u ćeliju. Ostaje u krvi. Smatra se da je u osnovi njegovog nastanka autoimuna reakcija, što znači da naš imuni odgovor uništava ćelije pankreasa i zato insulin ne može da se proizvede. Ovaj tip bolesti se uglavnom javlja u mladosti i odmah po otkrivanju mora da se započne sa insulinskom terapijom. Kod tipa 2 stvar je drugačija. Pankreas ili proizvodi insulin u nešto manjim količinama ili ga ima u potpunosti dovoljno, ali naše ćelije ne reaguju na njega. Glukoza ostaje u krvi i stvara se stanje insulinske rezistencije. Karakteristično je da se tip 2 ne leči odmah insulinom. Insulin se uvodi u terapiju kada postoje komplikacije ili kada bolest ne može da se reguliše na drugi način. Tip 2 šećerne bolesti je najrasprostranjeniji. Čak 90% svih dijagnostikovanih dijabetesa pripada tipu 2. I tu dolazimo do druge bitne razlike, suštinske kada je prevencija u pitanju. A to je da koliko naše životne navike mogu da utiču na nastanak određenog tipa bolesti. Kao što vidite, kod tipa 1 apsolutno nemaju uticaja. Dakle, tip 1 može da se javi i kod osoba koje imaju normalnu telesnu težinu i kod osoba koje imaju prekomernu telesnu težinu i kod onih koji jesu i nisu fizički aktivni. Suprotno tome, za nastanak tipa 2 šećerne bolesti su upravo odgovorne loše životne navike. Samo ću vam reći da regulacija telesne težine ili određenim režimom ishrane ili čak i hirurgijom u potpunosti stavlja bolest pod kontrolu i odlaže potrebu za uvođenjem insulina u terapiju, što je veoma važno. Ovaj tip se karakteristično vezuje za osobe starije od 40 godina. Međutim, u današnje vreme sa epidemijom gojaznosti, sa odsustvom fizičke aktivnosti, nažalost, ova granica se pomera sve niže i niže.
Ono što je zajedničko za oba tipa bolesti jesu simptomi. Skoro uvek se javlja pojačano mokrenje, prekomerna žeđ i glad. Vrlo često gubitak u telesnoj težini i umor je ono što pacijenti osjećaju. Međutim, ono u čemu se razlikuju jedan i drugi tip bolesti jeste brzina nastanka i stepen ispoljenosti ovih simptoma. Kod tipa 1 svi ovi simptomi nastanu naglo, veoma su izraženi i zato se bolest otkriva na vreme. Kod tipa 2 simptomi se javljaju postepeno, oni su u blažoj formi i pacijenti ih često ne prepoznaju. Ponekad može proći i do 10 godina od pojave prvog simptoma do otkrivanja bolesti. I to u stvari jeste najveći problem, jer se dijagnoza tipa 2 postavlja u odmakloj fazi. Najčešće su upravo komplikacije te koje pacijenta odvedu lekaru. I one, nažalost, mogu da zahvate sve organe. Mozak, oko, srce, bubrege, donje ekstremitete. Zašto? Zato što višak šećera u krvi upravo oštećuje naše krvne sudove. I ovde imamo jedan model krvnog suda. Ja ću zamoliti moju divnu publiku samo da mi pomognu da se vratim u moje vode. Hvala puno. Ovo je moje prirodno stanje. Dakle, imamo krvni sud, model krvnog suda. I normalno, kroz taj krvni sud, krv nesmetano protiče. Krvni sud je gladak, nema nikakvog zadržavanja, krv teče. Međutim, kada imamo povišen nivo šećera u krvi, taj šećer ne izgleda ovako. Dakle, on ne klizi niz krvni sud. Ne. Šećer u našem organizmu, odnosno u krvi, se ponaša kao oštar nož. I šta radi? Uništava naš krvni sud. Cepa mu zid. Kao posledica toga, naš organizam se brani. Kako? Tako što taj defekt pokušava da popuni. Sve masti koje se nalaze u našoj krvi idu u tu rupu i polako pokušavaju da je zatvore. I šta se formira? Formira se jedan aterosklerotski plak. Zamislite da je to ovo. Međutim, šta se sad dešava sa krvlju koja teče? Pa ona nailazi na prepreku. Dakle, zadržava se, a manje količine stižu do našeg mozga i do našeg srca. I upravo je to ono što stvara komplikacije. Zato je srčani i moždani udar mnogo češći kod osoba sa dijabetesom. Čak srčani udar se javlja 2 do 4 puta češće kod osoba koje imaju šećernu bolest. Ovo je primer velikog krvnog suda. Međutim, ne samo da su veliki krvni sudovi pogođeni, već su pogođeni i naši mali krvni sudovi. Pa tako su zahvaćene i naše oči, gde može da dođe kao najteže komplikacije i do slepila. Zahvaćeni su naši bubrezi, gde kao najteža komplikacija upravo može da dođe do potpunog otkazivanja bubrega i potrebe za dijalizom, a u krajnjem stadijumu i za transplantacijom, a nažalost vrlo često može da dođe i do amputacije donjih ekstremiteta. Da bismo sprečili nastanak komplikacija, najvažnije je da što pre postavimo dijagnozu i u zavisnosti od tipa šećerne bolesti adekvatno je lečimo. Upravo o tome koje su nove smernice u lečenju, ali i prevenciji, razgovaramo sa mojim kolegom, doktorom Goranom Cvijovićem, endokrinologom. Gorane, dobrodošao. Dobro vas našao. Hvala. Gorane, dijabetes, bolest modernog doba, brojke zabrinjavajuće, u porastu. Da li je jedno merenje šećera u krvi dovoljno da se kaže da neko ima dijabetes? Pa, u nekim situacijama da. Znači, ukoliko imamo glikemiju našte koja nam je veća od 7 i ukoliko imamo, recimo, parametar HbA1c koji nam je jako bitan ne samo za postavljanje dijagnoze, nego i za praćenje pacijenata kasnije, ako je ta vrednost 6,5 ili veća, onda prosto ta dva parametra su dovoljna da nam kažu da
taj pacijent ima tip 2 dijabetesa ili tip 1, sad zavisi, ali obično ovaj tip 2 se razvija postepenije i otkriva se više slučajno tokom sistematskih, recimo, pregleda. Pregleda ili neke komplikacije kad se pojave. Da, sad, što se tiče tog drugog dela priče, mi imamo pravo i samo na osnovu jedne glikemije u toku dana da postavimo dijagnozu dijabetesa ukoliko je ona udružena sa samim simptomima koji prate visoke glikemije, znači pojačano žeđ, pojačano mokrenje, gubitak u težini i ta vrednost glikemije bude preko 11. Jasno. E sad, šta radimo kada su vrednosti glikemije veće od normalnih, ali još uvek ne ukazuju na dijagnozu šećerne bolesti? Pa ovako, mi u stvari, jako ne mora pacijent da ima samo dijabetes. Postoji nešto što se moderno zove predijabetes i mi imamo tu neke dve različite klasifikacije. To je jedno je oštećena glikemija našte, jedno je oštećena tolerancija. Kad kažemo glikemija, to je šećer u krvi, samo da bude gledaocima jasno. Da, to je vrednost šećera jutarnja uzeta nakon prekonoćnog gladovanja. I mi onda, na osnovu koliko su vrednosti, recimo 6.1, 6.2, HbA1c nam ne pokazuje da se radi jasno o tipu 2 dijabetesa, u takvom momentu uradimo test opterećenja šećerom, gde će prilično da nam se razbiste stvari. Znači, da li se radi već o razvijenom tipu 2 dijabetesa ili recimo oštećenoj toleranciji na glikozu, što sam rekao. To je jako bitno, zato što su to pacijenti koji nose sa sobom rizik da će u nekom skorijoj budućnosti doći do razvoja dijabetesa, ukoliko mi ne uradimo sa naše strane, a i on sa svoje strane šta treba. On sa svoje, to je promena načina života koja se odnosi na način ishrane, a još više na intenzitet fizičke aktivnosti, a mi opet sa naše strane imamo lekove kojima možemo, pomognemo da se malo taj pankreas rastereti i da lakše radi, da sa što manje insulina nivo glikemije bude bolje. Kada pričamo o lekovima, terapija je ključna. Važno je da pacijenti shvate da moraju da promene životne navike, da nema magičnog leka sa kojim mogu da zadrže staro ponašanje, ali koje su to nove smernice u lečenju tipa 1 i tipa 2? I da li se pristup lečenju pacijentima sa tipom 1 ili tipom 2 šećerne bolesti razlikuje? Delimično da, delimično ne. U principu terapija je potpuno različita, jer u suštini tip 1 i tip 2 su dva potpuno različita oboljenja sa istom posljedicom. Znači, u slučaju tipa 1 dijabetesa imamo jedan pogrešan korak u imunitetu gde naš imunni sistem ne prepozna te beta ćelije pankreasa koje proizvode insulin kao svoje, već ih prepozna kao strano telo, napadno ih i dođe do nečega što mi u medicini zovemo apsolutni nedostatak insulina. I terapija za ove pacijente jeste u stvari nadoknada insulina. Ona se uglavnom sastoji u tome da pacijenti moraju dobiti insulin pred obroka, pred svaki obrok u stvari i pred spavanje, da bi vrednosti glikemije bila u željenom nivou. Zašto u željenom? Znači, da bi sprečili komplikacije koje mogu da budu, znači, ili mi to zovemo akutne, znači one udružene sa trenutno visokim vrednostima glikemije i poremeća svesti, ketocidozama, nekim i tako. I ono što je mnogo važnije hronično, gde dolazi prosto do na duže staze oštećenja sitnih i krupnih krvnih sudova. A tip 2 je obrnuto? Tip 2 je obrnuto i možda je nama kao, da kažem, stručnoj javnosti više usmerena pažnja ka njima, zato što je to objektivno 90% pacijenata sa dijabetesom. A i teže se nekako leči, jer je udruženo i sa promenom navika i sa uvođenjem adekvatne terapije. Apsolutno. E sad, ja moram da kažem da u poslednjih 10 godina mi smo zaista dobili toliko novih lekova, raspolažemo s nekim novim oružjima u lečenju, u postizanju, ne samo normalnih glikemija, odnosno ciljnih vrednosti glikemija i HbA1c, već po prvi put sa nekim novim lekovima uspevamo i da sačuvamo naše pacijente od infarta, od moždanog udara, od kardiovaskularnog mortaliteta i mi iz godine u godinu dobijamo nove smernice i neke najnovije su sad pokazale, recimo veliki broj pacijenata s tipom 2 dijabetesa sazna da ima dijabetes tek kad je dobio infart. Jasno. I mi sad prosto razlikuju se smernice recimo ove godine u odnosu na prošlu godinu, a ove od prošle godine isto tako u odnosu na one... Koje su sada smernice? Što se tiče terapije ili što se... Što se tiče terapije, a posle ćemo i prevenciju. Što se tiče terapije, znači sada prva linija jesu upravo lekovi koji čuvaju mogućnost ponovnog infarta, srčanog popuštanja, mi to zovemo rizika za kardiovaskularnu smrt, odnosno neželjeni događaja koji su vezani za
srce i krvne sudove. To su lekovi koje pijemo, ne radi se o insulinu, čisto da pacijentima bude... Ne, to nije u pitanju insulina. Znači, obično pacijenti sa tipom 2 dijabetesa, bar u momentu postavljanja dijagnoze, pa i u prvih nekoliko godina, nemaju potrebu za insulinskom terapijom. Znači, to je promena, znači, ono što smo rekli, načina života i lekova koji pomažu njihovom sobstvenom pankrasu da njihov sobstveni insulin bolje deluje na periferiji, odnosno u telu, na nivou mišića, masnog tkiva, jetre i tako dalje. I to su lekovi koji sad neki se primenjuju u vidu tableta, neki se primenjuju u vidu pena kao insulin, ali to su lekovi koji čuvaju glavu danas. Jasno. Tek kada dođe do komplikacija, onda se kod tipa 2 uključuje insulin. Pa, mi to pratimo, da, apsolutno. Jasno. Insulin je jedan anabolik i jedan jako bitan, znači, terapijski agens za lečenje naših pacijenata sa tipom 2 dijabetesa. Prosto, u onom momentu kad se otkrije da pacijent ima tip 2 dijabetesa, on ima 50% ćelija koje proizvode pankreas još uvek aktivnih. Jasno. I tih 50% sad u zavisnosti, naravno, od genetike i kako se mi ponašamo prema našem pankreasu, znači koliko je naša šećerna bolest dobro kontrolisana pod terapijom, može da traje duže, naravno, može da traje i kraće. Jasno. A koje su sad i najvažnije pitanje smernice u prevenciji? Odnosno, šta želim da naši gledaoci saznaju o tebe? Onaj ko se suočava sa šećernom bolešću, kada treba da ide na preglede, kod koga da, odnosno koju specijalnost lekara treba da poseti, a onaj ko nema šećernu bolest, šta treba da uradi da bi sprečio njen nastanak? Pa, da vam kažem, ako ćemo pokrenemo od ovog lakšeg pitanja, znači šta je to što mi možemo da utičemo da sprečimo nastanak dijabetesa, jeste da prosto moramo da naučimo da živimo zdravije. To se odnosi, nekako u našoj populaciji se to, shvatio sam, 90% svodi da promenimo način ishrane. Znači, u smislu, eto, ješćemo malo zdraviju hranu, ješćemo malo manje. Međutim, ono što kad pričate s pacijentima, što mislim da je mnogo više poražavajuće, jeste odsustvo fizičke aktivnosti. Znači, vi danas u Srbiji, kada uzmete, kad pričate s pacijentima, imate 5% pacijenata koji su izrazito fizički aktivni, imate nekih 20 koji su, da kažemo, ajde, očekivano normalno i 70% koji uopšte nema fizičku aktivnost. I to pogotovo mlađe generacije. Tako da, jedna od jako bitnih, znači, stalno se kroz medije provlači, kroz internet, ishrana. Naravno da je ishrana bitna, ali je fizička aktivnost jednako važna. To je ono čemu mi iz emisije u emisiju pričamo, da je to zdrav način života. A šta sa pregledima osobe koje se suočavaju sa šećernom bolešću? Ovako, znači, mi lečimo pacijente s dijabetesom ne samo zato što mi prosto matematički hoćemo da vidimo da su te vrednosti bolje, već da bi sprečili komplikacije i sačuvali kvalitet života naših pacijenata sa dijabetesom. Naravno, ono što je primarno ugroženo hronično povišenim vrednostima šećera u krvi jesu krvni sudovi, sitni i krupni. Koji su to sitni? To su pre svega očno dno, znači neophodne su redovne kontrole kod oftalmologa, zatim gledamo bubrege, pratimo bubrežnu funkciju na redovnim pregledima, gledamo da li imamo višak nekih proteina u mokreći koji nam ukazuju da se nešto dešava što ne želimo, ali tako, i pratimo stanje na nogama. Znači, da li neko ima neke neprijatne senzacije ili odsustvo senzacija. Ili neke ranice na noktima, na stopalima. Upravo tako, da li su suve noge, ta nega stopala je užasno važna kod pacijenata s dijabetesom. Opet, kada su u pitanju krupni krvni sudovi, pratimo kakav je krvni pritisak, da li postoje znaci angine pectoris i tako dalje. Jasno. Dakle, osoba kojoj se utvrdi da ima povišen nivo šećera u krvi, obavezno treba da poseti vas, endokrinologa, je li tako? Obavezno treba da se javi oftalmologu da se vidi da li postoje neka oštećenja na očima. I endokrinolog na svakom redovnom pregledu kontroliše i stopala i funkciju bubrega kroz neke redovne laboratorijske analize i naravno ovo što smo rekli, glikozirani hemoglobin ili HbA1c, je li tako, ključan? On je nekako nama, on ne mogu da kažem da je idealna analiza, ali nešto najidealnije što mi trenutno imamo. Naravno, u kombinaciji jako su bitne, sa celom slikom. U kombinaciji, naravno, jako su bitne samo kontrole glikemije. Znate,
Znači, one su jako bitne iz razloga samoedukacije pacijenata, da oni vide koja je to vrsta hrane ili količina hrane koja njima manje ili više prija. Mi imamo nešto što preporučujemo, što je na osnovu statistike, izračunavanja i tako dalje preporučeno, ali prosto nisu ni svi pacijenti isti. Tako da jako je bitno to i onda u korelaciji sa HBNC pravimo ili korekcije terapije ili nastavljamo istu terapiju i tako. Jasno. Gorane, puno hvala. Gledaocima je sigurno jasnije, a mi o dijabetesu ne pričamo samo danas, nego ćemo pričati o sledećim emisijama, tako da te sa velikim zadovoljstvom ponovo očekujemo. Hvala. Hvala vam na pozivu. Suočavanje sa dijagnozom šećerne bolesti je šok za svakoga. Pored toga što treba da prihvatimo bolest, nekad nas još više brine reakcija okoline i strah od odbacivanja. Nedostatak nekog ko nas razume i sa kim možemo da podelimo svoje iskustvo izgleda kao zastrašujuće lutanje po mraku. Mi želimo da taj osjećaj promenimo i zato danas svoje iskustvo sa dijabetesom nesebično dele sa nama dve divne dame, ali još jedan gost iznenađenja koji će se kasnije uključiti u našu priču. Sa Goricinom pozitivnom energijom se skoro svako jutro lekovito budim, a Bojanina energija i želja da pomogne drugima me svaki put iznova oduševi. I mislim da sada verovatno već i pretpostavljate. Sa nama su danas Gorica Nešović, novinar, književnik, jedan od omiljenih radijskih voditelja i Bojana Marković, predsednik Plavog kruga. Dobrodošle. Hvala. Gost iznenađenja, bit će iznenađenje i za vas, ali o tom potom. Jel bar muško? Pa ja mislim da je red da između tri žene bude jedan muškarac. Gorice, počet ću sa vama. Ajde. Pre manje od godinu dana vam je dijagnostikovana šećerna bolest. Kako je izgledao vaš susret sa bolešću? Pa prvo, ja možda mi nije padalo na pamet da imam šećer u krvi više nego što bi trebalo da ga imam. Meni su zapravo nedeljama, da ne kažem mesecima, oticale noge. I kad je to već bilo, dakle, kolena su, i sad su mi otečene, odmah da kažem, ovako su mi bila kolena. I ja jednom trenutku kažem, ma daj da im izvodim krv, da vidim šta je ovo. I jedva sam hodala, bila je zima i iz laboratorije mi kažu, vi morate hitno u bolnicu. Vama je šećer 30. Šok. Ja da kažem da se pojedinih delova samo sećam iz tog dana. Znači, ja sećam da su me nešto prevrtali, pregledali srce, ok, to se sećam da sam čula. Ostalo kao da sam malo ispavala na tim pregledima i onda u klinički centar i tamo me smestiš u bolnicu. I prosto kad sam, zapravo kad mi doktorka rekla da to i nije najstrašnije, bi mi malo lakše, nisam baš najgori slučaj, ali jesam težak slučaj. I to je ono što je kod dijabetesa stvarno najgore, ne zovu ga za džabe tihi ubica. Niste imali, eto, nikakve tegobe. Ja nisam nikakve simptome imala. Bojana, za razliku od Gorice, vaš susret sa dijabetesom se desio kada ste imali svega 11 godina, je li tako? Da. Tačno, u avgustu smo slavili 30 godina života s dijabetesom. Eto, kao dete, opet i ono, u porodici nema niko dijabetes i tako. Mi smo bili na moru. Ja sam imala klasične simptome. Učestala žeđ, učestalo mokrenje, zamor. Znači, baš sam imala i da sam smršala dosta. I meni nije bio tako visok šećer, meni je bio 13 koma nešto. Insulin je odmah uključen u terapiju. Odmah je uključen, da. Kako je bilo vaše odrastanje sa insulinskom terapijom? Škola, deca, okruženje? Pa da, ja nekako iz ovog primjera, kako i ovo vodimo udruženje, pa kako pričam i sa decom i sa mladima, svi imaju različite priče. Ja sam imala vjerojatno tu neku veliku sreću, da kažem, da nekako, ok, prvo moja porodica kao porodica, mislim da porodica tu, pogotovo kod dece, odigrava glavnu ulogu, najveća podrška. Kako se priča o tome da to nije strašno, da to nije sramota, da ne treba da se krije. Zato mi je bio jedan od motiva da pokrenemo i udruženje, da nekako mladima... To je motiv u stvari Plavog kruga. Jeste, deci, mladima, da nekako pomognemo iz naših nekih iskustava, da ne moraju da prođu kao mi. Gorice, na kakvu ste vi reakciju okoline naišli? Znači, ja sam imala uključenje u televiziju.
prvi dan posle bolnice, odnosno kada sam počela da radim. I ja sam rekla, evo, nisam bila tu dve nedelje, vratila sam se s dva penkala, ovo mi je za noć, ovo mi je za dan, insulin. Što bi rekli ovi klinici, da se malo i ja bocnem. Vama je odmah insulin uključen u terapiju? Meni kad doktorka rekla to mora insulin, ja sam rekla, okej. Ja sam to ovako kapirala, okej, moj pankreas ne proizvodi insulin, divno je što je nauka napredovala do te mere da ja mogu njega da unesem s polja, da to mene ništa ne boli, da to mogu da uradim kad god treba i da ja taj insulin dobijem. Ali, to ne znači da sam ja završila posao. Neki ljudi, recimo, kažu ne mogu da se odreknem belog vrućeg hleba, pa ja volim da namažem puter i džem. U šta sve ja volim? Pa se čovek odrekne. Znaš koliko volim da se skinem u kupajući kostim da mi lepo stoji? A to je bilo kad sam imala 20 godina. A sad je drugačije. Mislim, ako ću kažem, šta znači to, ja ne mogu da se odreknem. Ili kaže, ja nisam hteo da prihvatim insulin. Ma nema ti, to se ne pitaš, bre. To je za tvoje zdravlje, ima da prihvatiš šta ti se kaže ako hoćeš normalno da živiš. Da, to su greške koje pacijenti prave. I to je poenta, što može da se živi vrlo lepo, udobno, normalno malo da se živi. Prikoči, da tako se je. Razumemo. Jeste, jeste. Znači, malo pod ručnom, malo u leru, ali da se ničega ne odričemo. Ja ću sad nešto da vas pitam, što možda uopšte nema veze sa dijabetesom, a možda ima. Koji vam je omiljeni sport, Bojana? Meni košarka. Gorice? I ja volim košarku. Naš gost iznenađenja je iz košarkaškog sveta, pa možete i da vidite. Sa 27 godina postao je prvi trener Partizana i iste godine osvojio titulu prvaka Jugoslavije. Tokom svoje bogate karijere osvojio je ukupno 12 titula prvaka države, 5 kupova i 5 titula prvaka NLB lige i kup Radivoja Koraća. I tako postao najtrofejniji trener u istoriji košarkaškog kluba Partizan. Naravno, jasno vam je, reč je o Duletu Vujoševiću, koji će ekskluzivno sa nama iz Rumunije podeliti svoju priču. Sad ćemo da vidimo. Oprostite nam ako bude nekih tehničkih smetnji. Hvala vam što ste danas sa nama. Mi danas pričamo o dijabetesu, pošto je 14. novembar inače svetski dan dijabetesa i vi dugi niz godina lečite šećernu bolest. Interesuje me kako ste prihvatili saznanje da imate dijabetes? Pa da vam kažem, vrlo loše i pogrešno. I nisu mi u početku ni lekari kod kojih sam išao objasnili do kraja. Ja sam praktično prvi put sam posle neke sezone u Partizanu počeo loše da se osjećam, da budem onako te simptome koji sad više nego jasni, da je to šećer povećan, da se teško krećem, da jednostavno ne osjećam dobru neku energiju, otišao na neku kontrolu kod lekara, koga ne bi sad rekao ko je, i koji ustanovio da je šećer 10, ali ko nije to neki veliki problem, s obzirom da su to bile neke moje mlade godine, sigurno da je bio veliki problem. I drugi put mi se desilo da kad sam se vratio sa nekog posla u Italiji, da nisam mogao da ustanem u nekoj knjižari u kojoj sam bio kad sam otišao kod lekara, ne odmah, nego na pregled posle toga koji je bio sistematski, ustanovljeno je da je šećer 14. I tu sam shvatio da nema neke šale. Međutim, praktično, otišao sam sa suprugom na Žabljak, šeto se, odio neku dijetu i plivo i uspeo da ga ponovo normalizujem, i to što sam brzo uspeo da ga normalizujem me je dodatno opustilo da ga ne pregledam redovno i da kasno počinjem, to je moja osnovna greška, sa insulinom. I meni je šećer napravio ogromne probleme. Napravio mi je sa kojim moćnom dnu probleme. Eto, sa kojim se komplikacijama?
suočavate? Da, da, pa ja sam tri puta nedeljno na dijalizi zbog toga što su mi bubrezi stradali od šećera. Prema tome, mislim, ono što savjetujem svima da kontrolišu šećer, da i pre nego što dođe nekih problema preventivno da vode računa o ishrani, jer ja sam rano ušao u jedan stresan posao i mislim da je to osnovni razlog. Dule, moram da vas pitam, i pored teških komplikacija koje imate, na dijalizi ste, vi ipak radite? Prvo sam išao na jednu, pa na dve dijalize i objektivno da vam kažem, vrlo mi teško padaju i sad kad idem na tri dijalize. Jedno vreme sam čekao da uradim transplantaciju bubrega i išao na dve dijalize da bi eventualno počeo da radim ponovo ukoliko to sa transplantacijom bude sve kako treba. Išao sam, kada je to bilo, letos, negde pre leta u Aći Baden da odradim dijalizu, da odradim transplantaciju, pa se je pokazalo da na jednom bubregu postoji ono što su u Beogradu tumačili u vojno-medicinskoj kao cista, da su oni ustanovili da je to tumor u nekom kružnom obliku na bubregu. Ispostavilo se na kraju da je najmanje maligan od te neke tri vrste koje se pojavljaju. Ja sam morao umjesto transplantacije da uradim vađenje tog jednog bubrega. Ali ja sam do tog momenta čekao da dobri neki rezultati transplantacije mi omoguće da se vratim, da radim u nekoj meri svoj posao. Ali sad ste se vratili poslu. Koliko vam taj posao pomaže psihički da se potpuno vratite negde u, da tako kažem, normalne tokove? Sad ću da vam kažem. Onda sam ja odlučio da idem redovno na terapije i da nastavim da živim. Čovjek dok se mrda, treba se mrda, a ne da ležim i da čekam transplantaciju i da upadam u neku depresiju. Prosto, ko što sad da bi živio, potrebna mi je određena svaki dan količina insulina, ali meni lično je i da bi živio potrebna i određena količina košarke. I onda kad je došao poziv iz rumunskog kluba, koji je vrlo ozbiljan, u smislu ima i ozbiljnog sponzora i grad i odličan i medicinska usluga. Mi na Rumuniju gledamo onako sa neke visine. Ako mogu da vam kažem da je ovde kvalitet života bolji nego u Srbiji, osim možda za jedan broj članova ove napredne stranke. Kluž je jedan grad koji je Austro-Ugarska gradila i praktično ja ovde radim tu dijalizu. Ja se odmorim 2-3 sata i posle toga idem na trening koji pripremim i držim sa nekom punom energijom. I kako da vam kažem, osjećam se koristan i tu dijalizu lakše preživim. Ja znam da imam taj trening i osim moje familije, mog sina, moje žene i basa i nekih prijatelja koji su u raznim uslovima u kojim sam ja bio, ostali ipak verni, jer nisu bili tu samo dok je sunce sjalo, nego i u nekim teškim momentima. Ono što mi stvarno daje snage, to je ta neko ponovo uspešno bavljanje košarkom, da imamo i neke dobre rezultate. Znači, radim više nego što lekari preporučuju, ali s druge strane, to stvarno meni pomaže. Ali s naknadnom pameću, opominjem svakoga koje je u problemima sa nekim početnim sa šećerom, da nađe dobrog lekara, endokrinologa, ili lekari opšte prakse nisu uvek u stanju da to prepoznaju i približe, objasne koje su sve opasnosti lošeg tretmana dijabetisa i da pre svega ja kao neko ko je platio skupu cenu tome što nije krenuo na vreme sa ovim insulinom, kažem da je to daleko manje zlo nego ono zlo koje će doći i dočekati čoveka koji ne koristi insulin onda kad to... Dule, hvala vam puno i hvala vam na ovoj poruci za naše gledaoce. I mi očekujemo neke dobre sportske vesti iz Rumunije, a nadamo se da ćete i kod nas isto tako dobiti priliku da trenirate i naše klubove. I mnogo je lepo što smo vas videli. Da, da. Hvala vam puno. Dobro. Prijatno. Prijatno. Hvala na pozivu. Prijatno. Stvarno je.
meni se sviđa što se vi šalite. Sviđa mi se Bojan optimizam. Videli smo koliko je Dule imao krize i koliko ga je negde posao podigao u tom psihičkom smislu. Koliko je to bitno? To je mnogo bitno. Mnogo je bitno, pre svega, ok, podrška okolina. Ali mislim, pogledam se ogledalo. Kažem, ok, Gorice. Krštenica ti je malo požutela. Bila si jako neodgovorna prema sebi. Sama si se lečila. Jesi ti samo i sebi najbolji doktor? E, evo ti sad. Neznanje čovekov, najveći neprijatelj. I prema tome, sad na neki način, ne mogu kažem, plaćam greške. Ne mislim da je to sad nešto, da je to nekakva kazna, daleko od toga. Ali prosto mislim da je obaveza moja da drugim ljudima iz svoje najbliže okoline stalno ponavljam, dajte, ja sam smarala jedno vreme, da ne merim svima šećer u krvi, dajte ruke vamo svi. Znači, da se obrati pažnja, taj šećer je toliko lepo zvuči to, kad kaže, gde si slatkice, gde si šećeru i toga. Ali on je toliko opasan, evo. Da, može da misli koliko sladak može zagorčati život, tako se navodi računa. I to je ono što mi stalno ponavljamo ljudima, da ta samokontrola, to samokontrola, inače, merenje nivoa šećera. 5 minuta, a sačuva vam. Jeste, sačuva, da. Znate što sam ja htela? Ja sam bila u bolnici 2 nedelje. Ko nije bio u bolnici, ne zna šta je patnja. Ima ono, znaš, ko nije decimodila. Da, da, da. Znači, ovako, što se tiče, bila sam klasična, znači, bolnica, nova domaća, stara zgrada, debeli zidovi, grejanje, super radi, sve je čisto. Čaševi jesu stari, ali su uštirkani, bele se kao sneg. Sestrice, sve mlade, mislim, super je to što se tiče osoblja, ali, ljudi moji, hrana... Uvijek čekam, ali. Hrana, pa ja ne znam da li znate šta su pomije. Pomije su ostaci razne hrane koje se sve zbrčkaju i to se daje svinjama da jedu. To je ispod svakog ljudskog dostojanstva. Onda sam dobila, recimo, svoju fotografiju gde su deci u Tiršovoj stavljali ručkić u plastične čaše s pijacom, ne plave. Onda što na boju odvratno. Kupu su, dajte ljudi, bre, 21. vek, dajte neki donatori da se nađu, da se to malo samo dovede u nekakav red. I ti koji dobijaju na tenderu da spremaju obroke za bolnice, stvarno, ja bih samo volila da oni i njihova familija nedelju dana jedu to isto. E onda da se pogledamo. Ja sam nisam sigurno čačno za te kupnje. Mislim da kao klinički centar ima, ove da bolnice imaju svoje neke kupnje. Ma ne zanima, ali kao da je, kao da je način spremanja mora da se... Ma pobliva nešto, pliva nešto, ne znam šta je. Da, mislim, ja sam Gorice rekao kad smo se čule na zve, kad izašla iz bolnice, ja sam rekao da se ništa nije promenilo ni kad sam ja ležala pre 15-20 godina. Mislim, sve isto, da, ne menja se. I mi se eto kao negde nadamo i trudimo se i verujemo negde će nešto da se promeni, ali ne znamo tačno šta treba. Koliko uspevate kao organizacija da se izborite? Pa, znate šta, mi imamo generalno, evo, Plavi krug postoji nepunih 10 godina. Nažalost, dijabetes je bolest koja nije samo, znači, kao dijabetes. Mnogi pacijenti drugih hroničnih bolesti imaju i dijabetes. Tako je. Jeste. I ono što smo sve do sad pričali, kako on u suštini, ako nemate dobru samokontrolu i adekvatnu terapiju, vas ruinira. Onda mi tu pokušamo državi isto da kažemo da toj prevenciji mora stalno da se radi. U svetu sve se menjaju, znači savremene terapije, inovativne terapije. U Srbiji lek za dijabetes, ne znam koliko dugo godina nije ušao neki inovativni lek. Mi, evo, ne znam koliko godina apelujemo na fond da to uđe. Mi prvo u Srbiji nemamo dovoljan broj tračica. Znači, mi smo se jedva izborili. Znači, mi kad smo osnovali udruženje, osobe starije od 18 godina su imali pravo na 50 tračica. Znači, meni 50 tračica traje od 7 do 10 dana. I šta rade posle 10 dana? Još ako ima ono error, svaka pet... Da, kad ti ispace, znači, ono kao izađe greška na aparatu, moraš da ponoviš ili previše krvi bude ili tako. Drugo, mi smo uspeli, tražili smo da dobijemo veći broj tračica, ok, to je povećano pre ove 2,5 godine na 100 traka. I da sve osobe koje su na insulinskoj terapiji imaju pravo na tračice. Ali to nije dovoljno. Znači, mi sa tom količinom koju dobijemo, mi ne možemo da imamo dobar uvid u kako se nama šećeri kreću. Sada su stigli novi aparati koji postoje, mislim da je sad ovo 4. ili 5. godina. To su senzori koji imaju kontinuirano praćenje šećera. Jer nama su stabilni šećeri produžavaju
kvalitetan način života. Oni nas u stvari čuvaju, ali zato ja želim da ne pričamo samo danas o dijabetesu, da pričamo o dijabetesu uvek. Pa da, da pričamo uvek, da ne bude samo u novembru. I da apelujemo i da se stvari menjaju i da osobe koje se srećuju sa dijabetesom to prihvataju. Šta možemo da najavimo za 14. novembar, baš dan, svetski dan dijabetesa? Da, mi svake godine organizujemo, eto da kažemo, te preventivne preglede, provera nivoa šećera u krvi. Pozivamo sve gledaoce da dođu 14. novembar je četvrtak. Bićemo u Delta City-u i Ušću, shopping centru, od 10 do 16 časova da dođu da provere nivo šećera u krvi. Hvala vam puno. Snažnu poruku smo poslali da treba o dijabetesu pričati. Merite šećer, ljudi. Tako je. Nemojte da se plašite. Publika, molim vas. Hvala vam puno što ste bili sa nama i vidimo se ponovo. A mi idemo na vruća pitanja. Da vidimo prvo pitanje. Da li voda sa limunom sprečava nastanak kamena u bubregu? Moj odgovor je da. Pokazano je da je dnevna konzumacija pola čaše čistog limunovog soka razmućenog u vodi zaista preventivna terapija za nastanak kalcijumoksalatnih kamenčića u bubregu. Zato uživajte u limunadi. Da vidimo šta nam je drugo pitanje. Opet kalorije, ali je ovo odlično pitanje. Nije svaka kalorija ista. Naprimer, čaša piva ima oko 100 kalorija, skoro isto kao i šaka badema. Međutim, način na koji se metabolišu alkohol i bademi je potpuno različit. Od badema dobijamo vlakna, protein i poželjne polinezasićene masti, a od alkohola ama baš ništa od toga. E, upravo su to prazne kalorije. One bez kojih naš organizam može potpuno normalno da funkcioniše ukoliko ih se u potpunosti odreknemo. Da li naše telo može da preživi bez bombona? Da. Bez alkohola? Da. Ali bez proteina? Ne. Bez esencijalnih masti? Ne. Bez vitamina i minerala? Ne. Dakle, uvek razmišljajte na taj način kada mislite o kalorijama. I tako smo došli do kraja naše današnje priče o zdravlju. Pričali smo o šećernoj bolesti, problemu sa kojim se suočava moderno doba i kao što ste mogli da čujete, prevencija, rano otkrivanje kao i stavljanje bolesti pod kontrolu su od životnog značaja. Ja moram da apelujem na moje kolege da poklone vreme pacijentima, da im razjasne sve nedoumice i ukažu na značaj zdravlja.